U ovom video radu ćemo vam pričati o prednostima i manama prostora bez duvanskog dima. Počet ćemo od prednosti. Ne pomažete globalnom zagrevanju. Održava se lepa boja zidova. Ne doprinosite širenju ozonskih rupa. Zavise ređe peret. Dim ne ostaje u nameštaju. Bezbedno je za trudnice. Ne vrti vam se u glavi. Sigurna okolina za vaše dete. Ne grebe vas grlo. Ne peku vas oči. Lepše miriše vazduh. Štedite novac na održavanju. Kosti duže ostaju. Deca ređe boluju od bolesti modernog društva. Ne perete piksle. Namirnice sporije trule. Nepušači će rado dolaziti. Zdravije se spava! Katran se ne hvata na elektroniku. Pomažete propast duvanske industrije. Štedite na grejanju, ne vetrići svaki čas. Roditelji vam ne prebacuju što vam je u sobi zagušljivo, držiš ga naopako sve vreme. I što je najvažnije, prostor postaje odobren od strane Svetske komisije za promociju svesti o štetnosti duvanskog dima na javnim prostorima. A sada ćemo govoriti o manama prostora bez duvanskog dima.